Pozdrav ljudi, danas igramo Minecraft, preživljavanje, skupljamo zemlji za kuću. Izgubio sam onu kuću, ne mogu nigdje da je nađem, kao da je u zemlju propala. I hajdemo da skupimo zemlji. Da vidim koliko imam. Dovoljno će biti. Kuću ćemo da pravimo ovdje. Pa kako da stavimo vis? 4 kocke. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Taman. Izgleda će ova epizoda samo proći kako pravimo kuću. Sada noć pada, a mi nemamo krevet. Ne. Ja ću ovdje sada izrežem video do ujutru. Evo nas ponovo. Nije još jutro, ali dobro se vidi kao da je dan. Tu ima već jedan zombi. Da ga ubijemo. Hajde. Ajoj. Su dosadni. Joj bože, ovaj zombi dosadan. Tako. Robin Hood. Ja ću ovo da ponovo izrežem. Da pauziram video što sam dok nađem u stvari kuću. I našli smo kuću i ubili skeletona. Tu nam je kuća. Penjemo se. Zemlja. Idemo. Ho.